Danas je u Lazinoj školi održana šampitijada, slatka aktivnost u kojoj su učestvovali učenici drugog razreda naše škole. Šta su pobednici rekli o ovoj sjajnoj aktivnosti, pogledajte u prilogu. Za školski život razgovaram sa našim učenicima drugog razreda. Danas je u Lazinoj školi organizovana slatka aktivnost koja se zove šampitijada. Tim povodom razgovaram sa našim pobednicima. Momci, predstavite mi se. Ja se zovem Andreja Veselinović. Noma Aleksandra. Kažite mi koliko je bio težak ovaj izazov i da li je šampita bila mnogo slatka? Nije. Nije bila mnogo slatka, ali nije bila mnogo teško. Šta vam je značilo ovom izazovu? Meni je značilo to što su me bodrirali drugari. Iz kog si ti odeljenja? Drugo 5. A ti? Drugo 1. Ja vam želim mnogo sreće na trgu i da predstavite Lazinu školu u najboljem svetlu i naravno da pobedite.